Ja sam sazvao drugu sednicu veća i pozvao sam čelne ljude sindikata iz Saveza sindikata Srbije iz Beograda, gospodina Ljubi Sormovića. Tu je i predsednik samostalnog sindikata Hemije i Nemetala Srbije, Ljubiša Nestorović, i Olivera Bobić, potpredsednica Saveza. Inače, ona je predsednik Saveza samostalnih sindikata za grad Niš. Ovo veće, u narednom petogodišnjem mandatu, dok sam ja predsednik, imat će tesnu saradnju sa Savezom, sa stručnim službama Saveza, jer mi ovde nemamo stručne službe. Znate da su firme propale, da su otišli u stečaj i da ovo veće praktično je spalo na tri člana. Međutim, mi imamo naše predsednike sindikalnih organizacija koji su stručni ljudi koji će pomagati radu ovog veća. Sami znate da su gorući problem bio sada za vreme ove ekonomske krize, za vreme delovanja virusa COVID-19, to je isplate radnicima koji su ili na plaćenom odsustvu ili rade od kuće. To je bilo velikih nedoumica, tako da u tom trenutku kada se radnici žalili da im poslodavci ne isplaćaju na kako treba, ja sam kontaktirao, znači, samog predsednika Orbovića koji mi je dao pojašnjenja. Pričao sam i uvek govorim da te tri minimalne zarade koje su date poslodavcima kao pomoć, ali poslodavcima koji nisu likvidni, koji nemaju svojih sredstava da isplate zarade radnicima, dužni su da ih uplate na tekuće račune svojim zaposlenima. Ali samo oni poslodavci su dobili tu pomoć koji nisu otpustili više od 10% svojih zaposlenih. Tu su razna tumačanja. Sad, odnosi se na poreze i doprinose. Znači, ako radnik dobije od poslodavca onih 30.022 dinara koje je država dala poslodavcu, poslodavac je dužan da iz svojih sredstava uplati poreze i doprinose. Bruto zarada u martu i aprilu bile 40.300 dinara. Vidite, tih 10.000, to je razlika od neto do bruto iznose, to treba poslodavac da uplati. Bilo je tu raznih nepravilnosti i u Srbiji, pa i Pirot nije imun, da poslodavac traži da radnik od onih 30.000 vrati njemu na ruke 8 ili ne znam koliko hiljada, da bi mu platio poreze i doprinose jer svojih sredstava nema. To je kršenje zakona, da ne kažem grublje. Ali, kažem, dolazili su radnici, ali ne žele da se potpišu, žele da ostanu anonimni i mi kao sindikat ne možemo da reagujemo tamo gde nemamo sindikalnu organizaciju. Pitat će me poslodavac, pa dobro, ko ste vi? A to je posao za inspekciju rada. Ali u inspekciji rada radnici jednostavno boja se za svoje radne mesta, boja se otkaza i jednostavno žele da ostanu anonimni. Ja sam juče rekao jednoj našoj televiziji da ja dao jedan predlog da se unese u zakon. Ako neko želi da osnuje preduzeće, u obavezi je da ima sindikat, a onda da otvori firmu. Znači da se uslovi da ima sindikat. Ne mora to da bude naša sindikalna centrala, nismo ni mi ne pogrešili. Može druga sindikalna centrala, može sindikat koji nije pripadnik nijedne centrale. Ali da to postoji. Jer svaki radnik koji izrazi želju da osnuje sindikat kod ovih malih i srednjih preduzeća, ako su poslodavci nesavesni, jednostavno čovjeku daju otkaz. I mi to ne možemo da reagujemo.